Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Radim više da bi morao manje, jer nikad nisam imao neko zvanje, ali ipak sada svako zna me, a tek sam počeo daleko mi kraje. Kažu to je sreća, nije znanje, jer nisu vidjeli moj dio tame, nisu vidjeli te noći hladne, nisu im bile obitelji gladne. Gde si Lazo? Dvojnivo i dvojnivo, youtuber i rap mes dvojnivo. Bilo bro, komentiraj, ali dalje snijemo. Ne možeš kuću, ovo je tvoja slaba tačka, ne smiješ da uđeš u kuću. Ne, brži, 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 brži. Ispravljam za ekskurziju. Oh my god, Ispravljam za ekskurziju. Ispravljam da mi daš jedan labelo, pošto mi treba. Ne mogu ti dam labelo. Tebe časim sa šminkom, ti meni nešto daš jedan labelo. Ne mogu, to je moja kolekcija. A su distortovane ove listovi, bre. A ne. Evo nas ljudi u golf dvojici. Kako si zadovoljan sa kolima posle mjesec dana? Posle mjesec dana počeo manje da trošim. Ali ozbiljno. Tako da sam prezadovoljan. Ako ovako nastavi ide na dole, ima da pogodiram svaki... Biće električni Tesla na kraju, a? Je ekstra. Auto sam detektuje kad imaš finansijske probleme i prebaci se u štenju. Ekološki mod only. Ekstra, auto nemam nikakve apsolutne zamjerke. Nikad bolje u stvari se vrot nisam kupio. Ozbiljno. I sam samo ja iznenađen da si rekao nikad ništa nis bolje kupio u životu. Tipa Sega, računar. Ne znam, za mene ovo otkriće bukvalno. Morate se odlučiti da kupim moje auto. Da, ja posle sam te ja natrao nešto, znači ono. Ne, uverim. Ja uzmem ono karadžu džipa, vrate, isto takva priča koji svaki. Sad smo u ženiku se puno snima, idemo snimam klip. Bro, imat ćemo i zelene banane. Znaš šta kažu za zelene banane? Šta? Sačekaj, bit će žude. A znaš šta kažu za žute banane? Sačekaj, bit će brownski. Infis. Ne, oj! I got crispies. Neću. Kao da ti neću? Crispies! Sam gacko, ali spasio sam mladost. Stigli smo BG, ljudi, update. Ovdje ljudi ima preko 30 jaja. I have to flex. Mama je uletela, ono klačovala je, brate, 30 jaja, pogledam. Ja sam jelena. Ćao. A, lijepo, sređen stan. Gledaš film bez mene? Jem suši. Ješ suši? Zdravo! Znaš šta je jeca rekla? Ođe spava sa hladom. Ne. Beži, bre! E, sad ih trafi, ono što spava je 4 sata. Najveća fore. Gledaj sad dok ja sedem na kauč, šta će mi se desiti. Kaj Daša? I uvek vraća loptic, uvek. Ljudi, ja sam jako ponosan na jeca, zato što? Neće kaži da jeca nikad ništa nije uradila u životu. Ali, obično su to naš roditelji koje postiču, profesori, treneri i tako to i tako dalje. I si radila na nekom većem projektu, si sve sama, početka do kraja. Ovaj prvi je bio. Kao što ste čuli, to je jecem bio prvi projekat veliki koji je radila. U pitanju je šminkanje. Ali ne samo ono obično šminkanje, nego ono umetnost na licu. Ovo su moje reakcije na dva šminkanja. Oj, joj, god se gledao. Aj, joj. Ili jest? Dva sata, aj, ja. Oh my god. Jel' jako dobro, što se suplašio kad si se javila? To je bila reakcija na dva šminkanja, ona je uradila ukupno 31. 31 postavljanja, neki dan je bio čak i više. Lukova, otići na njen Instagram, će biti još i jeci takvih stvari. Da. Jeci ima ozbiljne planove. A ja sam joj rekao negdje na početku još tog izazova,
Ako uspe stvarno svih 31 dana, znači svaki dan da uradi nešto novo, ja ću kupiti koji god hoće na paletu. Idem u Sephoru da izaberemo tri palete. Ja ću da izaberem jedno te tri i onda ću da imam da li je Jeca bila zadovoljna s mojim odabirom. A što idete za kadar, ne? Ja, aha. A da me zovete da je zeleno? Izabrali smo ove tri. Sve tri su različite i sad ostaje meni milost ili nemilost koju da izaberem. Gotovo, izabrao sam. Ajmo. Ako stojimo goci, a ja komentačim kako mi boli stomak, kako sam nervosa. Ajmo brzo kuće, ja nego da ide izdržim. Odmah. Mislim da nisi izabrao pudin, zato što si upravo rekao da znaš da imam od Jeffree Stara plavu. Mam je rekla da sam puno da potrošim pare na tu paletu. Ali ja ću vam kažem da ja ću mu refundirati pola, može? Može pola da refundiraš. A nemaš pola, a koji smo, ajde. Koji smo se dogovorili originalno da bude budžet? Tako do 7000, ne više. Koliko su bile ove cene? Sve tri su bile preko 9. Još samo nekoliko trenutaka čekamo i jed će saznati koju paletu dobiju. Što nekoliko trenutaka, ajde odmah. Šta bi preporučila ljudima koji ste pratili svih 31 dan i šta bi preporučila ljudima koji te nisu pratili 31 dan? Hvala puno na veliku podršci. Ja sam ne znam što sve radi sve vaše, nisam novo uvratko. Ajde, ajde, samo priđem. Kao, nemamo mi svi pa make-up uvratko. Sam krunila senku, ja sigurno sa Lili Lada mogu sam da radim, ako da nemam se piše, pa žete ti ime se pali te veke sa TikToka. I šta kao... I šta bi... Ko hudu govlađiš, što ti stavite, prestani! Gledam, mu ćeš skontat više, bro. Ja bih sam kao nicu koje bezobrazne. 4 minuta snijam. Jeca zažmuri, ja ću stavim ruke. Ja vam zapomni ko je. Ajde. I'm so scared! Oh my god! Jesi spremna Jeca? Ne, Jeca kao to reoči. 4. Jednog dana će Jeca biti uspešna, imat će 500 paleta i će se smetiti tome kako se rado za 3 palete samo. Nova. Večera sa njima. I ovaj najbolji trenutak ne bi bio moguć bez Raid Shadow Legends. Raid Shadow Legends je igrica koja je... Šalim se, nije? Zavisli, vrede? Majke moje, ovo je u ranku sa BTS-om. Koliko meni ovo znači? Išli smo u Francusku! 5 dana smo išli tebe u rangu, skratim. Dobro, nije baš blizu, ali je... Tu je najbolji. Tu je to! E, gdje je ono svetlo, Lovcu? Moram da... Jeci uskoro plače, da se boje vide suze. Znaj svetlo. Nisi reagovala. Ovo je toliko big deal da ja tebi ne mogu da objasnim. Moja make-up karijera je sada otišla do vrha. Ozbiljno, je li ti ono nešto ti je falilo ili samo kao ono? Da. Ja imam osjeha da idem negdje, da ću ovo nekom dam. Znači, nemam osjećaj za feeling. Kunem ti se životom, mi idemo nazad i ja razmišljam koju možeš da uzmeš. I ja stanem neko, sam mi se Ford uzme sve tri. I krenem sama sebi da se smijem u gleda. Sto poslije uzme neku malo da me zeza. Ili ćemo kao ići neki drugi put da uzemo. Aha. Ja nemam mogu ti objasniti kako se ja trebam osjećam. Če meni se povraća koliko je ovo nerealno. Ja se mi ne mogu. Ne mogu da dođi sebi! Dobra fora. Šta dobra fora? Ostvario mi se životni san. Ja ne mogu. Šta? Ja gorim. I ja sam isto... Izvini se, stvarno goriš. Ovo je moje. To je tvoje sve. Ja ne znam. Samo nećeš... Pusti me da upijem. Ja mislim da me zezaš, majke mi. Pa ja ovo nikad neću koristiti, ovo je toliko lijepo. Nije samo zbog paleta. Ovo je životno tvoj. Aaaa, hvala ti. Ovo je kako mi je ono. Tako te čuju. Ovo je toliko big deal. Ti ne shvataš oko meni ovo znači.
Znaš ti šta je sve ovo? Mama mi je kada je potrošim puno na paletu. Mama, izvini ako gledaš klip, ali ja sam bio u fazonu, moram da... Meni mi je žao. Ja sam bio u fazonu, meni toliko bio drago s tim što pokušala da kao... bez ikoga da se sama nešto uradila. Moram da vam najavim, uskoro ide novembarski, decembarski, januarski projekat. 90 dana šminke. Oh my god. Ono, hudi na palet. Oh my god. Ona. Koja je to? To ona od Anastasije Norvina. Tako je. Just show me.